Dobar dan. Danas ćemo ići kod razne porodice, deliti ove divne rančeve, pernice, naravno i blokove, olovke, hemijske bojce, a i uz to da dodam, dobit će svako grickalice i neke slatkiše. A imam da dodam i ja nešto. Čisto da se zahvalimo svim dobrim ljudima i našim donatorima, jer bez vas ovo ne bi imalo smisla. Pozdrav! Woo!